U toku emisije na scenu izašao takmičar Edis Dostović iz Banovića, za kojeg je žiri imao oprečna mišljenja. Ja mislim da si bio odličan, iskreno pevaš, osjećaš pesme i ja sam ti verovala u ove dve pesme. Ti si pokazao kako se te pesme izvode iz duše i srca, rekla je Ana Bekuta. Tada se umešao Đorđe David koji je dobacio. E moja ti, koliko ti pojma nemaš sad sa ovom pesmom. Znači toliko nemaš pojma da je to strašno. Samo slušaj Anu i ostaćeš na tom nivou. Prvo, ta pesma nije za tebe jer se tako ne peva, rekao je Đorđe David. Samo slušajte Đorđa i derite se, prokomentarisala je Ana.